Ja sam bio glavni urednik Novosti Plus. Bio je sad pokojni Milanče Nikolić, sjajan novinar, sjajan čovjek, moj zamenik. Peca Jeremić, i on, nažalost, počeši pre skoro nedavno umro. I upade Arkan Isto s nekom grupom. Kaže, dobre ti one slike. Kažem, pa nisu loše. A li imaš, kaže, da mi daš te slike? Ja kažem, Žarku, tehničkom uredniku, zove i momo reku da uradi slike čas. On sede da popije kapu. I sad mi priča kako je izašao iz zatvora u Hrvatskoj. Ko je urgirao, ko nije urgirao, ko je... Ali nemoj, kaže, ovo sve da objaviš sad, nego još treba dvojica da izađe neki Perić i ne znam kako sve, pa posto ću ti javiti. I ovde više nije dolazio. Znači, ja znam, mislim, išto smo mi na utakmice i sve, i jednom na stadionu Obilića, pitao me, kako ti stoji svedok? Pinarski. Mi kažem, nikako propala stvar. A, pa ja sam mislio da budeš neki sponzor. Kažem, znam, ali slabo nema, vajde. I posle ja kažem ovima, rekao, pa da mi nije pričao Milija Ktitor, ja bih mu ispričao kako stoji. Pa šta mu kaže bilo s Milijom? A Milija Ktitor je bio velika firma. Ne znam da si čuo za Ktitora. Jesam. Namješta je ovo, a on je bio veliki dok je Ljuba Mihajlović bio direktor komercijalne banke, dok išla ova stvar na jedno mesto. I on... On je znao Arkana dobro i pitao je, to mi je pričao Ktitor, Milija, kaže, pita me on, možda mi prodaš, kaže, nameštaj za stadion i ovo. To ispadne, kaže, no, 700.000 evra. Ili marka, nešto je bilo. Dođeš u kamioni, odterasno mu, namesti smo to, no, izvodi 200.000 marka i baci nas to. Kaže, ostatak ću ti dam iduće nedje. Kaže, niti ga pitam, niti prođe jedna nedlja, druga, peta, ne. I kaže, ja, kaže, je li Arkane, jel, one pare, ja, kaže, dobro se setio. Kaže, ja se obradujem, sad ću mi vrati. On kaže, imali smo sinu sednicu upravnog odbora i ti si generalni sponsor. I to smo.